Hvala vam što gledate Glory Days. Znate da traje ova situacija karantinska, ovo ono, posle 6 nema napolje, ništa ne radi i sve. Šta ćemo raditi danas? Danas ćemo vam pokazati kako se hranite, kako živite posle 18h. Tako je, tako je. Posjetit ćemo sve pumpe, sve pljevate. A sad je zapravo i posle 9, tako da... Da, sad je i posle 9, tako da svako vreme dok li zatvaraju, sad je zvanično sve zatvoreno. Sve je zatvoreno, da. Prvo sam mislio ima domaća hrana na pumpi. I shopping center. Zvano? E, ali znate što sam vidio sjeć? Vidio sam donose alkohol na kuću na adresu posle 9. Kao donesi. Dobro, kome to treba? Njemu. Tebi. Njemu treba. Tebi. Meni treba. Tebi treba. Ljudi, ja sam alkohol piješ probao. Piješ više od mene. E, sad ću se ubijem. Evo, ljudi, vi pišite u komentarima da li pijem ja više ono. Da, oni znaju sigurno. Moci. Pa mislim, logično. Prijede, kako logično? Sad će, ali ono sakriva viski. Samo sam čekao da se prebaci lopta na mene. E, njega dobro, mi ćemo uglavnom pokazati kako možete da dođete do hrane ili do nekih grickalica kad se zatvori sve. Zato je prodavnice, shopping centri, ugostiteljski svi objekti i tako dalje i tako dalje. Jedino što radi, to su pumpe i dostava hrane. Tako, i Glory Days. I kolima da idete. I Glory Days radi, i kolima. I peške, i biciklu da idete. I subscribeujte se na kanal, ljudi, malo nam fali do miliona. Znači, malo nam fali, tako da, ajmo, subscribe. Još nekih 800.000 od prvi. Jedne petine miliona. Još oko 800.000, možemo to izgoramo ovim klipom, sigurno. Dobro, to do sutra. Idemo do kraja godine, da vidimo, barem dođemo do 1090, pa ćemo posle lako izguramo klip. Upravo se, ljudi, završila nagradna igra, dodelili smo Note 20. Znači, telefon od 1000 eura smo dodelili na nagradnoj igri. Tako da, ovaj Instagram zapratite da bi i vi učestvovali u tome. Jer svidao nam se odazov vaš, tako da ćemo vas nagraditi još i još će nagrabiti još uskoro do kraja godine sigurno, tako da sada krećemo, gde ćemo, idemo ovako. E, da, ovako, zato što je vrlo lako bilo da naručimo hranu, to možemo, i to radi do nedelje. Ali idemo kako može ako ne radi ni to. Znači idemo prvo... Gledaj, Miša, gledaš u nas, pa ja vama objašnjam kao, a gledam, da, da. Ništa, ljudi, krećemo. E, sad, prvo smo Stepa i ja samo u Astri. Zato što Moca i Nole će ići Defenderom do prve lokacije i tamo će ostaviti Defender i vraćaju se s nama. Kako je slatko, snimaš mene, a ti pričaš. Da, znači idemo prvu lokaciju da probamo. Znači, benzinske pumpe su dobre zato što tu imaš svašta kupiš da piješ. Imaš nešto da jedeš. Sljedeće šta može po meni biti će, ali dobro, je na primjer da restoran koji radi dostavu, čekaš dostavu ispred, pozoveš i kada možda ga naručim i samo preuzmeš, to možeš da jedeš. Neka trafika ako postoji, možda ima nešto za jelo, neka putejska čokoladica, ovo ono. U suštini pokazat ćemo načine kako može da se jede. Moca je našao masku. Kuku ja glavu. E, to man, kune. Zamislite ovog, bože. Što? Šta će mi? Ajmo, sada ljudi idemo na pumpu, da vidimo, ja ću skroni top. Da vidimo šta bi moglo da ručamo i da večer. Da ručkamo. Da ručkamo. Ne, svuda ćemo pomalo, svuda ćemo pomalo. Jel ima pasulj? Ne, ne. Zami se vadi onako ispod. Misli kao musaku. Musaku vadi. Ili sarme. Samo vjerojatno ima. Ajmo polako. Pogledajte ovo. Styling bat. Pa šta da radim? Moram ovako da im ljudi da kljucam. Ajmo. Dobro večer. Dobro večer, mi smo došli da ručamo nešto da pod vas. Da pitamo da li imate možda prebranac ili sarme ili tako nešto. Ima kafu. Ajmo prvo od pića. Ajmo, popiješ. Mači, ja? Odmah, tvoje. E, vidiš ko se prvi vata sada. Evo, samo da vas pitam. Evo, šta mislite, ko više pije? Ja ili on? Ja samo kažem, 6 pište mjeseci jednu ja kap alkohola nisam uzao. Ja sam sportista. Onda ovde. Šta pijemo? Aj, šta pijemo? Šta bi se popio? Će, ali opet moram da zamagli. Popijemo... Neću jednu ice kafu. Pa ja nam mirim. Ice kafu, mirim. Dobro. Ja, ovo ili ovo? Ili ovo? Kapućina, da se kapućina. Uzmi meni kome ja. Ja ću vanilicu. Znači, kafu možete noću dobijete, nekakvu. To ću ti? Nije to kafu. Dobro, Čale, kada ću ono... Čale, to ne prihvata kao... Hoćeš G-Drive, ovo je favorit. Ostavi tu. Neću ništa. Hoćeo prvo nešto slatko, a? Evo, slan. Ajde, ajde. Šta možete tu mogu da pojedemo? Ima sandvič u malo, maži. Prvo slano nešto. Znate na onim rođenima ovo, kad imaš 7-8 godina pa ti stave grisine, smokije, čipsiće. Tako mi trebalo ponos slave rođene, ljudi bre. A gdje sandvič? Koji ćeš? Ham, cheese. Dobro. Taj ću ja. Ili taj ba to? Baget, chicken baget, bre. Ja ću ovo, bre, to. Pojedem malo, bre, se osvežimo malo. Se osvežimo, dobro, ajde. Osveženje. I onda ćemo da... Dajmo review. Ti, Mać, neće ništa. Ja ću smokivat. Tamo ćemo smokivat. To ne znam se znao. Neki, nešto pečeno. Evo ti, ovo može, sigurno, znači, pazi, prošlo je
6, gladan si, ovo ono, ne možeš da tražiš dobro hranu. To može vrapca da radi. Aj, nećeš se ugojiti, idealno za sportistu. Znači ovo si jedno... Nećeš. Pojećeš 7 takvih. A pritom je odvratno. I bi... ne, lepi ukus, ne. Hoćeš pojesti 7 komada i bit ćeš u fazonu kao da ništa nisam pojela. Tako me, ali iskreno, meni je to kao da jedem stiropor. Pa da. Katastrofa. Aj, nećemo da provajem. Slobodno vreme jedeš stiropor, a? Pa da. Stiropor i kad mi se traže šećer zid. Kreć. Ništa. Ima... To je za piće. Da, sok od jabuke. E, inače, mogli bi da uzmemo i ovu, zato što ne znaš šta je ovo. Ovo ti je ono kao proteinska. Da. Da, ne, to ako me ne spasi kad sam gladan, ništa neće. Ajde, prva tura nam je ovo. Hvala puno, prijetno. Hvala, čao. E sad. Degustacija. Ovako. Chicken budget. And ham double sandwich. Ham cheese. Gledaj to. Lifehack, kad nemaš 100, a imaš Astro JOPC ovde od 280 konja, ko hoće da kupimo, želim se. Pa evo, stavi to. Tako ljudi, isključivo ako jedete negde u prirodi, obavezno je da imate Astro JOPC jer ona može da napravi 100 od svog GPK. To drugi ne mogu. I svaki drugi hatchback, ali Astro je to je specijalitet. Moraš da imaš Astro JOPC jer to je stvarno nešto neophodno za jednu porodicu. Aj sad iskreno, kad misliš da je pravljen ovaj cek? Pa što najgore... Pravljen je juče. U, lepotica. Kao da putujem na ekskurziju. Ja sam onaj lik što se zasiti kafom. Ona iz autobusa. Čale, ajde, ja ću malo snimam, ti da probaš. Ne, ajde, jedi samo. Jedi samo. Neka jedi ti. Ne boli me stomak večerica. Izbori se, mači. Dobro, lepo je. Iko zna. Kako ukusno delo je taj sandvič. Dobro, sad bez zezanja. Pazi ovo. Dobro, ovo je lepo. Kad se situacija da... Čekaj, stani sekund. Cena, koja je finalna, se ukupno... Da, cena je 1400 dinara, ali stvarno smo uzimali stvari samo onako daj, da se pokaže šta može. Realno može ti jeftinije. Dobro, sandviči, grickalice, kafa. Do jednog čoveka, realno, šta ću ti dara? 300. A dobro, neću kopiti. 300. Sokić, sandvič, čokoladica. Kako je, ajde. Dobro, u sušini, da nismo kupili kafe, bilo bi 600 dinara jeftinije, tako da na kafe... Okej, lepo. Znači, moci, review sandviča, lepo. Ne, majke mi, stvarno jeste dobro. Dobro, ne, uvijek smo na pumpi, su uvijek dodaje sandvič. Zamisliš sandvič, kako bi imao ukus, tako ima. Samo što ima piletinu. Previjemo to, šta je to? Piletina. Pohvana piletina. Lepo, vrlo. Kafa kida. Moci na standardnu šunkica ovo, ono. Ham and cheese, brother. Mhm. Is it good? And cup of coffee. Ej, inače, ljudi, zapratite nas na TikToku. Ovo su naši TikTok profili. Sve nam zapratite ako vas zanima TikTok. E pa, kao što ste vidjeli, jeli smo sandviče, koji su na kraju bili super. Nole je uzeo onaj pečeni hleb, da ne kažem koji. I ostali čokoladica. I vi ste imali po kafu, tako? Po kafu, da. A čokoladica je dobra, brate, ona te zasiti bez toga da je velika. Da, ona kao proteinska, bez šećera, gluten free. I ovo posljednje, ne znam šta tačno znači, vegan, da li je to na španskom nešto ili to nemoj da praktikujete. To nemoj slučajno da ne. Tako ajde, da ovaj... Tasting. Sjep. Dobro, ti ne voliš slatko, ti baš ne voliš slatko. Da, nije da ne volim, nego ono, nemam toliku potražnju za slatkim. Inače ljudi, ja vozim i snimam, samo da znate, koje požrtvovanje. Dobro, ovo je u suštini ono... Jesu to oni što ja volim, što su uvek u baru? Da, ovo je suvok u baru. E, to ja obožavam, ljudi, ja obožavam što gori u suštini, kao kokos, i osjeća se, ali onako malo je bezukusno, ali dobro je, iskreno dobro je. Kad si gladan, brate, možda sažet ćeš i ciglu. Kad si gladan, nisi sad svoji, ljudi, idemo, znate šta bi voleo nekada? Nekada bi voleo ono, voleo bi uveče vožnju, da imamo ono kao GoPro, snimamo šta pričamo vamo tamo. Znam da bi oni koji nas baš vole to bi voleli, ko nas ne gotivi toliko, ne bi ni gledao to. Vi ćete to na nekom od putovanja, verovatno. I putovanja i možda neki novi kanal. Dobro, za kanal, realno još je rano da mi pravimo nove kanale, ovo ono, nismo ni ovaj stavili na noge. Koliko god 200.000 vama deluje, famozno niti je to naš cilj, niti jeste famozno. Tako da, za nove kanale morat ćete malo da pričekate, a do tada, subscribeujte se obavezno, znači subscribe. Sad smo ušli u ulicu da ima 300 prodavnici, ne radi ni jedna, tako da, morat ćemo da se snađemo. Da nađemo neku moti, šta ti misliš tu? Ali ni šalter ne radi. Pa iskreno mislim da nećemo sad naći ništa drugo sem pumpe. Jedino možemo još poslednje opcije naručiti. No bre, idemo bre u šumu bre, čovječe. Imaju neke
neke voćkice, povrćkice da se uberu. Znaš da im ugledam do grocke? Do grocke za ove kajsije. Kajsije da jedemo. Da, od kaj se imaju sad? Pa dobro, ne znam, ima neka voćka, otko znamo. Sad, im se imaju ovaj parkići ovde, ne moramo baš da grozi. Ima dosta i u Beogradu. Nemoš ti kaj si u, brate, u tom parku? Ma, naćemo nešto. Ne moram. Pa evo, ima kaj si u ovoj zgradi, 100%. Ima oraha, sigurno. Ovde ima samo bludi razvrat u ovoj zgradi. I pekara, aj, trafika ova ne radi. Ali butik ne radi, samo se zna ko će cipale kupiš u 10 uveče, 11. Sad smo na najprometnijem, na najprometnijem mestu u Beogradu. Ne radi ni butik, trojka, restoran, kafić. Čuli ste. Tako da, mislim da će ovo već biti malo problem. Možda ćemo morati bukvalno na opciju. Na ispašu. A ništa, ako ima neko majonez po šišarkama i udri. Peče šišarke. Šišarke s majonezom. Šišarke mljac, na žaru. Mljac. Šišarke na žaru. Njam, njam. Malo. Šta ste jeli za večeru? Spavanje, brabo. Obrve na žaru. Evo, još jedna trafika koja ne radi. A sad, evo, sad stvarno mene zanima, što ne radi trafika? Čovjek stoji unutra i da ti napoju. Da, da, da. Stvarno ne može ono, ništa ne može ti bude, brate. Kaj apoteke? Apoteke, ja mislim da dežurne apoteke sam. Apoteke rade 24. Mislim. Jedemo one, znaš one bombonice, vitamine. Na kraju ćemo morati to. A možda apoteci imaju neki hleb, pa stavimo bombonice u leba, pravimo sendvičnice, jebamo se, malo se osvežimo. I prošli smo pola grada, nema ništa, znači nijedna trafika, ništa ne radi, mogu samo apoteku da odemo, ne znam što bi uzeli tamo. Šta je ovo čale? Šta je ovo čale? Ovo je onaj lift što ste vidjeli kod Stepe na storiju, što se renovira, znači renoviram ga, uzeo sam ga, renoviram ga, ali zbog YouTube-a i to nisam baš toliko stizao, nisam imao slobodno vrijeme i ostao je na tome. Dobro, tako da, pišite u komentarima šta želite, kako čekaj, se zove, šta želite da se uradi u lift, ali hoće džakuzi neki ili nešto. Ja bi ovdje ugao garnituricu neku. Misliš, a? Pa dobro, trebalo mi, trebalo, i neki tepih mekani. Mhm. Evo ga, stan update, ljudi, stigo nam je, o, nisam znao da ću u stanu da imam kuler za... Ne znam ni šta je ovo, izgleda ko je ono za majnovanje bitcoina. Nije, mikrotalasna. Ali dobro. Te sad novo, odmah sa vrata imaš mikrotalasnu. A više od tebe? Pa da, kad se ohladi pizza usput, kad jedeš, samo staviš ovde, sad čekaš i ulaziš pizza. Vidi, naručimo hranu. Ništa, poručili smo sada, ali imamo jednu veliku zamerku i jedan veliki problem. Ketchup koji, kad imaš ono da ubaciš šta hoćeš u pljeskavicu, nema ponuđen kečap, nego tek ekstra sos da dobijaš sa strane i 20 dinara je kečap. Zavisi, dobijaš sa strane kečap. Sa strane uzimaš, naručuješ i kao jedeš pljeskavicu i donesu ti sa strane, ti moraš sam, vratno neće, znaš, kečap im i garnjen. No, a mnogo čudno, mnogo čudno to, mnogo čudno. Ne znam. Šta ti misliš o to znači? A mislim da nije nepraktično, mislim ono, nije standardno da se to radi, ali eto, izgleda da sad posle 9 moraju i te procedure. E, ali, baš se slaže kečap. E, sad kad, dođe čovjek, moraš dobro da ga častiš, ali moraš da pitaš neke ekstremno glupa pitanja. Glupom, da li može, ne znam, smisliti da može... Sad da kažem ili? A ja vam pomijem, smislit ćeš kad bude došao čovjek. Nemoj da brinuš. A mi ćemo će snijemo iz daljine. Nemoj da brinuš ništa. Evo ga, mucikiću, ti uzimaš. Zvonio čovjek, evo ga zvonio. Šta pričaš? Da smo ukrali nešto. Ajde, da vidim tvoju magiju. Dobro večer, pomaže Bog. E, da vas pitam samo sljedeći put, da li bi mogla lepinja od pljeskavice da se stavi u Neskafu se umoči? Se umoči ovako lepinjica, somun se umoči u Neskafu, da bude onako sočno. Obično bude suva. Ne. Ništa za viđenje prijeli. Ništa je to. Čovjek me jako čudno gledao. Emo, nisam platio, imam šalim se, platio sam. Mislim, zašto? Klasičan razgovor sa... Non, pa mislim... Što si rekao, pljeskavicu, Neskafu? Pa sumoni... Ja, zašto sumoni obično suvi, pa... Uvijek je suvo, da. Pa i onda umočeš u Neskaficu, bude lepotica, god maska pljeskavica. Opa. Ne znam što se smije, da... Pa ne znam kako... Ne znam što me čudno gledao, čovjek. E, dobro, pošto je stigla hrana, braćo moja, idemo da jedemo, znate, ne smijemo dok jedemo, jer je nekulturno. Volimo, staviš, idemo ka najbržem milionu, razvalite subscribe, razvalite like i ne zaboravite ko vas voli najviše na celom svetu, na kugli za mačku. Voli vas Glory Days. Od mene si izgubila za svetom minut čutanja, mogli smo bez ljubljenja, ali ti si me...